Poštovani gledalci, dobroveče. Naivna slikarka priznata u svetu, pesnikinja, vajarka, ikonopisac. Sve je to naša draga večerašnja gošća, Desa Petrov-Morar. Draga Desa, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala, pa ljus našla. Jako se radujem što ćemo večeras biti u prilici da, zahvaljujući vašem gostovanju, čujemo bezbroj lepih priča. Čini mi se da je jedan sat malo da ispričamo sve ono što vi nosite u srcu i što nosite svojim raskošnim talentom, a što ste ostavili pokolenjima u, kako se to kaže? U nasleđe. U nasleđe, mogu se setim. Dakle, pretpostavljam da ste najviše, ne, to sam sigurno, upravo znam, bili okupirani slikanjem, ali podjednako ste bili uspešni i u pesničkom stvaralaštu, ikonopisanju i vajarstvu. I mi ćemo u ovoj emisiji večeras najviše vremena posvetiti naivnom slikarstvu, zahvaljujući kojem ste vi glas našeg kraja proneli širom sveta. Ja nisam, Boga mi, mogla da popamtim gde se sve vaše slike nalaze, pa mi nećete zameriti, pročitat ću. Dakle, u Cirihu, Buenos Airesu, Ženevi, Vašingtonu, Njujorku, Parizu, Tokiju, Limassolu, Paragvaj, Londonu, Lisabonu, i da ne nabrajam dalje. Pa da, i dalje. Pa to je nešto fantastično, dakle. Ali bih vas molila da za početak, vi ste do sada objavili 3 zbirke pesama, pročitate jednu pesmu za koju ste mi rekli da je vama izuzetno draga. Ona je u zbirci... Da. Ona je u zbirci U mislima ste mojim, i to je moja želja, pesma koju sam napisala sa svojih 18 godina. Pre toga sam već i pisala, ali to je kad sam dobila ikonu koju... Tek sam 2 slika uradila i dobila sam ikonu od našeg sveštenika da naslikam celivajući ikonu. I to je bio... Meni je nekako nešto što sam ja morala sebe da ispovedam, prosto kroz pesmu. Moja pesma je ovako, želja. Ko to slika slike lepe, ikone sa oltara, sa njih svetli pravoslavlje, moja vera tužnih dana. Ko to slika slike lepe, tražim danas svoje staze, pitaću ja mnoge ljude kako slikar se postaje. Oprosti mi, mili Bože, platno mi u ruke dali da ikonu ja naslikam. Bože, mili, razum daj mi. Vodi moju mladu ruku, strah je velik, volja jaka, svojoj veri da pomognem uz oče naš novog đaka. Da ću slikar ja postati ili je samo iskušenje, veru svoju srcem ljubim. Bog će mi u pomoć biti, možda će jednog dana želja mi se ispuniti. Ispunila mi se želja. I ne samo jedno. Da. Bezbroj nagrada ste zavredili, i domaćih i inostranih. Bezbroj priznanja. I ona se nalaze u vašoj kući. Vi ih ne ističete previše, ali ja sam imala sreće i zadovoljstvo da ih u više mahova vidim, pa i da ih... Zahvaljujući pomoći vašeg sina, o kojem ćemo govoriti, naslikamo sve, pa ćemo ih sada i pokazati na ekranu. A ja ću vas moliti, znam da nije lako pitanje ili je čak teško pitanje, od svih tih brojnih priznanja domaćih i inostranih, koje vam je najdraže? Pa, teško? Teško jeste, ali ako neko dobije nagradu za životno delo, onda znači da je to ukupno priznato, mada sam se radovala i malim nagradama i uvek se radujem i zahvalnicama. I dobila sam Grand Prix 95. u Jagodinu u muzeju, gde sam ja, on je sad muzej, bila je galerija naivnih umetnika, i prelazila u muzej, gde sam ja od samog početka zastupljena na svim izložbama preko muzeja. I tamo sam dobila nagradu, tu Grand Prix, i nagradu za životno delo na 13. bijenalu, međunarodnom bijenalu naivne i marginalne umetnosti. Tako da su to najveća priznanja moja. Dobila sam na Kipru, dobila sam iz Tokija, izložba je bila
preko Kovačice, preko galerije Babka. Ja sam i član galerije naivnih umetnika u Kovačicu i sa njima sarađujem, tako da izlažem. Ali ovo preko galerije Babka, tu smo isto dobili nagradu od UNESCO i tako puno. Sve su mi podjednako dragi, ali ipak nekako nagrada, ta za životno da, dalo da, ipak je to, da, ali nešto me tera više da radim. Dobila sam je možda malo i rano, bilo je 43 godine slikarskog staža. Rekli ste mi, 48. Simpatično mi je jako, rekli ste mi, kada ste nekada prolazili pored Galerije Akademije nauka i umetnosti, ma kažite vi, da, šta da ste osjećali? Pa ne, ja sam, evo, sama pesma kaže, želja mi je bila i ono što želim u životu, ne samo slikar, umetnik, svaki što želi, ako ima jako čvrstu volju u sebe, mora da postigne svojim radom, trudom i verom u sebe. Ja sam prolazila pred Akademije nauka još kad sam bila mlada i kaže tu se najpoznatiji slikari izlažu i ja sam kazala da, bit će i moja slika. No, 2004. muzej iz Jagodine je stari slikara napravio izložbu. To su bili oni prvi naši pioniri slikarstva, Martin Jonašić, Janko Brašić, Bireš iz Kovačice i tako. Ne mogu sve da ispomenem. I našla se i moja slika. I naravno da sam kazala, pa ja sam rekla da će se naći. Eto što želite, to se i dogodi. Nisam vam zahvalila, prelepo ste nam pročitali tu vašu dragu pesmu. Dobro, ja pa za čitanje. Pošto ćemo, pa to je to što ste vi i što je vaša emocija. Pošto ćemo najveći deo emisije posvetiti naivnom slikarstvu, kazat ćemo nešto i o ikonopisanju još i o vajarstvu, ali ovaj pesništu najmanje za ovaj put, ali postoji jedan detalj koji bih voljela da sada ispričate, a to je ko vas je najviše podržao ili podstakao ili pomogao da objavite prvu zbirku. E pa, to sam baš ja mislila da kažem, ali čekala sam pitanje. Ja negdje oko 200 pesama skoro imam napisani, što nešto imam i proze, ali nikad nisam imala hrabrost da skupim to, da nije mi palo na pamet. I pokojni naš Bogdan Mrvoš, on je video to nešto, pročitao i kaže, pa deso, ovo može da uđe u zbirku. Tako sam prvu zbirku, zahvaljujući njemu, dao mi je neku snagu i volju i prvu zbirku sam objavila pesme zavičaja, da bi drugu objavila Nit ljubavi posvećena pokojnom mužu, koji je bio moja velika podrška. Bez njega ne znam da li bi ja to sve toliko. Sve zavisi u braku kako ste, ko vas podržava. On je to voleo. I kako vas voli. I kako i vas da, voli. I kako me je voleo. I kako me. I treća, često sam išla na kolonije, družeći se sa kolegama. Ja sam u svakom napisala pesmu, to je kroz neku moju kritiku i moje mišljenje o njihovim slikama. To je jedno pismo koje njima nisam dostavila, pa preko ove baš zbirke o mislima ste moji, njima sam dostavila. Eto, to je o pesništvu. Ne smatram sebe ni piscem, ni, ali eto, objavila sam, pošto toliko ostaće. To će ostaviti u zavet biblioteci grada, pa neka oni, kad me nema jednog dana. Drago mi je što ste pomenuli Bogdana Mrvoša. On zaista zaslužuje da ga se češće setimo i da ga nikada ne zaboravimo. Ono na što ste vi još takođe ponosni, to je vaša zastupljenost u enciklopedijama svetskim, veoma vrednim. Mi ćemo sada videti naslika na njih, a vi malo prokomentarišite i kažete šta vam je tu takođe najdraže. Možete slobodno da govorite, sad će naša režija već nas da prati. Oto Bihalj Merin, koji je mene, što bi se reklo, otkrio, on je napisao knjigu Naivni umetnici sveta. I onda je u tu knjigu sam ja bila zastupljena. Ne samo u njoj. Ne, i u druge, nego mi imamo fotografiju na kojoj se vide, da, evo, da.
Evo, to je naivni umetnici sveta, otvorili ste da bi se videlo, to je 71. godine i to je moja prva knjiga koja meni, ali je knjiga koja vredi najveća. Posle išla slikari, naivni umetnici u Srbiji, pa monografija, pa je ključ za ostvarenje snova, Pastir traži dno neba, ova jedna knjiga je u Japanu štampana. Tako da u 14 knjiga sam zastupljena, jedna nije tu, u stvari ja je nemam, nisam na vreme kupila. To je savremeni slikari, a ja sam radila i neke irealne slike koje su meni ušle u tu knjigu. Tako, savremeni slikari Jugoslavije. E tu sad vidimo topografiju Pančeva. Da. Volim da To mi je jedna od jako dragih knjiga. Ja nisam ni znala da ću ja. Ja sam mali pisac, što bi se reklo, i pesnik za to. I operisala sam kičmu, bila sam u šetalicu i onda su rekli deso, objavljena je knjiga, da ću da je dobijem. I Nemanja Rotar je bio u to vreme direktor s jednom velikom posvetom, sa krupnim slovima mi je napisao i ja sam bila toliko zahvalna i iznenađena, jer mislila sam da nisam zaslužna da dođem, da budem tu među tako velikim književnicima Pančeva. Njima hvala. Ma kako niste zaslužni? Pa dobro, ali kao pesnik. Ajde da kažemo, pored svih ovih zemalja, gradova koje smo pomenuli gde se vaše slike nalaze, da kažemo i taj jedan detalj koji je meni mnogo simpatičan. Upravo drag mi je. Jednu od vaših slika ima i čuvena glumica Sofija Loren. Pa bih voljela da kažete. Da, to je u Buenos Airesu bila izložba 69. godine. To su bile moje slike fantazije i realne. Tu mi je Svetlana Mladenov pravila u malu galeriju. Ovdje sam ja imala 2000. godine. I ona je kupila jednu sliku rođenje. Ona je te godine dobila sina. I tako da sam imala jednu posvetu, jedno napisano. Naša direktorica koja je bila tamo iz Jagodine, ona je tražila, tako da mi je to ostalo. Imaju poznate ličnosti, ali eto, vi ste to zapazili i poznati. Ima još jedan detalj koji vi baš ne bi rado ispričali, ali ja eto baš vas najljubaznije molim. Dakle, Stane Dolanc je takođe zapazio vaše stvaralaštvo slikarsko i zainteresovao se za jednu sliku. Ma kažete tu priču, molim vas. Reći ću, mi smo imali izložbe celom Jugoslavije kad je bila i bila je u Zagrebu, po Ljubljani prebačena i ja sam imala jedno bogojavljanje oko Sevkirinske crkve gde su burad, gde se deli voda i on je rekao da će tu sliku kupiti. Međutim, nije moglo se izložbe, on je došao. Ja sam radila u vrtiću, pozvali me da izađem. Ja sam izašla. Došao je u Pančevo? Došao je u Pančevo. On lično? Da, lično. I kad je išao na stepenice... Nadam se sa vozačem. Sa vozačem, da. Kad je išao na stepenice, moja komšinica rekla, ovaj tvoj Sevkirina zdebeli liči mi na Stanete Dolanca. Ali, da, ali što sam ja čak imala problema, glavna vaspitačica je rekla, pa deso, ne može to tako, da dođe jedan Stane Dolanc kod tebe, a da ti ne najaviš, to je trebao komitet, ja nisam bila nikad član nikakve partije i ništa, ni do dan danas. Ja sam smatrala da je čovjek privatno došao. Tako je on meni kupio sliku, platio i malo sam imala tu, čak je mojim su mužu rekli kako to... On nije znao, Bojka je bio u školu. Trebalo je dočekati. Ne, ali kao da je to trebao komitet da zna. Čovjek je došao u privatnu posetu, ali išao dalje u Kovačicu. I čula sam da se u kabinetu do njegove penzije nalazila moja slika, što mi je bilo izuzetno drago. Nešto je to Stane Dolanc, što je to jedan katolik. Ali da znate, Rado, moji pravoslavci nikad nisu kupovali. Vojna lica su kazali deci na izložbu u domu vojske, gde sam imala. To je babin praznik. Deca su rekla, ne, to je Uskrs kad kod babe delimo jaja, tucamo jaja. Tako da... eto, to je od Dolanca. Baš lepo. Da. Niste hteli to da pričate, ali meni se čini dobro, da jeste. Dobro, neko prošlo vrijeme, dugo slikam. Bila su ta politička razna vremena. Kad radite nešto o umetnosti, onda svi nekako
imaju kontakt sa vama i vi sa njima, tako da... Pa nadam se da je to na obostranu korist. Pa eto, ja mislim. Eto, ja bih voljela da kažemo nešto o vašem detinjstvu, o vašoj baki koja je imala dosta uticaja na vaše opredeljenje da slikate, vašem deki, o vašem sefetirinu. Da od toga krenemo, da vidimo i neku fotografijicu kad ste bili mali, pa onda da pređemo na te lepe priče, jer svaku vašu sliku, u stvari svaka vaša slika, je opis nekog od događaja. I to će biti vrlo zanimljivo. Da, ovo to sam bila jako mala. Moja mama je kod je znala da nisu smela deca, ni meni bata nije slikala ono kako lavuru ili kolišavi na ćebet. To je neka prva moja fotografija. Što meni je nešto draga. To sam već bila devojčica sa mašnama. Sa haljenicom. Da, pliša. Ovo sa drugaricama na nekoj klupi. Ja sam tu negdje u sredi, već po frizuri se desa poznaje. Ovo sam sa nekom decom, bratova čerka i od sestre sin koji nije voleo da crta, a zato je on završio lift, radi u... Čekajte, vi sad tu slikate, oni... Ne, i oni crtaju. I oni crtaju s vama zajedno. Ovo je sa mojom učiteljicom Nadom, treći razred, to je braca, njen sin, Ajva Znada i to je moja učiteljica koja je jako uticala i pomogla mi sve. Ona mi je već negde u četvrtom razredu slala moje pesme, pa sam dobila nagrade u Male novine, Pionir, kako su to bile već u to vrijeme. Ovo su moje komšije, kad ja nisam ni znala, nisam bila. I onda su bratova deca komšinska i komšija je zvao fotografa koji je on ulični išao. Ja mislim Čepolićev da je tata bio i oni su stavili slike da se slikaju. Ona velika gore, ona je ušla u enciklopediju sveta. Tako su moji sefkirinci, to je maštao Rogio, dobro procenili. Da. Jeste vidjeli? Da, da. To je 64. godina. Koja je njihova draga meštanka. Da, da. I da će oni biti poznati po njoj. Pa da čujemo nešto malo o sefkirinu, o tome, o baki, deki, kakvi su bili ti dečji dani tamo i kad je počelo to prvo otkrivanje vašeg talenta? Ako vam je teško da držite tu knjigu, spustite. Slobodno. Mislila sam zbog bubice, znam poslije da nema problema. Neće, ako ima, to su naše kolege. Jako sam rano počela da crtam, da mama je mene poslije 13 godina, poslije brata rodila, ali to u 36. godinu je nekad bilo starija žena. I ja sam crtala po zemlji, po vlažnom prozoru, kao i sva deca. Kad neke papiriće, deda mi je nabavio tablicu i griflu. Sad oni ne znaju šta je tabla, eko tabla školska, a grifla je neka kreda koja se... I to sam je mogla lako da nacrtam i da obrišem. Kad sam nacrtala, ja sam se hvalila. I uticaj i moja baka, zato što ona je mamina mama koja je živjela u Čenti i ja sam sa njom odlazila u crkvu. I pošto su fotografije samo bile crno-bele, a ikone su boji oslikane, to su po našim vojvođanskim selima sve vredne ikone, i radili dobri majstori, ja sam pitala, ona je rekla da to rukom, samo, a kako bi ja to, a ja sam možda imala 4-5 godina, 6, ako se moliš Bogu, ona se mi je učila Oče naš, pa molitvu za spavanje, ona je to sve mene. Išla sam sa njom u crkvu, stara crkva u Čentu, to je od naboja bila, nekad je čak Trskom bila, sad je ona pod zaštitom države u stvari uređena. I tu su ikone koje moja baka tu crkvu uzela da ona održava. Onda sam ja dobila krpu pa sam brisala, mazila sam svece i mislila kako ću ja, eto da je meni, da se meni desilo da je meni sveštenik sa 18 godina kad sam imala doneo jednu ikonu da tu Mariju Magdalenu naslikam. Mi ćemo vidjeti, ja mislim. Da, ovaj. I tako sam počela, kad sam pošla u školu, to je već bilo, uz to što sam crtala nešto što je ličilo na gusku ili nešto što je mog dede Brkovi i tako, ja sam je znala u stihu da kažem, to vam rado nisam rekla. Moj je deda pao i o svojim drugaricama, šalila sam se sa njima, ali je bila zima, on je pao na to ciljajku moju. A stari ljudi, sad kad pričam, ako me deca slušaju, nosili su zimi drveno opanke, to su klompe. I dede je pao i
pukla je ta klompa. I onda ja sam sve pevala. To Ćeljajko, ti si kriva što se deda na tebi to cilja, deda pa upajuče, uzalud klompa puče i tako ide dalje. Ali eto, nešto iz detinjstva, nešto sa 5 godina pamtimo ove godine, nešto možda što je juče bilo, ali to se pamti. Tako da sam polaskom u školu radila dečje novine, te zidne novine i to me učiteljica puno angažovala i to je moj talenat nešto došao. Do onda su neke izložbe bile dečije koje sam dobila neke nagrade. Završila osnovnu školu i upisala sam u Beograd. To je bio daktilografija i administrativna škola negdje u Lole Ribara. Završila sam... To je ona upravna, tako se zvala. Upravna, da, na 2 godine. I to sam završila. Nešto sam malo radila u Sevkerinu opštinu. Meni taj posao nikako nije, ali nešto, mislim, u to vrijeme sam radila, slikala sam. I nešto sam prvo uradila. Baba Jela jedna, sevkerinska, zvali su je Jela Pelcerka, ili je bila uredna i uvijek su i pelceri u prozore. I onda je tražila da oslikam roletne. I ja sam to oslikala, međutim ja sam uradila tu guske i one jesen, kako je bila jesen, vuče se kukuruz, zaprežna kola, jao, deso, zmajte, poje kako su kjerinu. Pa šta si uradila? Na sokak, guske, na penđer, guske, tako da ona nije bila zadovoljna. A šta je ona želela? Pa ona je želela, to su u Glogon Jabuku bile švapske kuće, pa su bile... I labudovi, nimfe, ove tako... Nešto kao otmene. Otmenije, da. Ove palme, neko cveće. Aha. Ja sam uradila i onda su rekli već učitelji, to je naiva. I onda sam ja upoznala onoj Kumaran iz Dina. Ona mi je pokazala tehniku boja. I onda sam ja počela da slikam da bi 63. uradila nekih što manje, što veće, 20 slika. Ali ja nisam te slike potpisala. Ja sam mislila da ja nisam slikar. I odnijela sam na izložbu. Oni su rekli da donesem u Zdinu. Ovo je jedna mandalina, ovo je dan rođenja. To je baš što je bilo u Buenos Airesu. To su te fantazije. Sad prelazim zbog slika po nešto da kažem. I odnijela sam u Zdinu. Evo, ovo je uspavano selo. Rekli su da sam vizionar, što i za mog sina kažu da je veći. Ja sam to zvala uspavana Srbija. Na jednom stranu ima đavola koji ide gore da skida krst. I ja sam to tako, ali to 69. Bože čuo. I onda su kazali kako uspavana Srbija, uspavano tvoje selo. I onda sam odnela slike. Sad idu, to je moja naiva, to što slikam, gledaoci će da vide. U Zdinu, to je bila velika izložba i tu su već bili ovi festivali rumunskih. I došao je na tu izložbu Oto Bihalj Meri. Moja slika nije bila potpisana i sklonili su je direktor. Ja sklonio, ja sam onako mlada i nepoznata skroz. I onda kako je bila ta prostorija, on je video i odmah sam dobila glavno mesto da bi te slike ušle u enciklopediju. Eto ta prva što su i moji sevkirinci. Tako da mi je taj čovjek jako puno pomogao. Odneo je slike u Jagodini. Tada je bilo Svetozarevo, poslala sam tu članu, da sam sa Kovačicom počela i to je počelo sve što ste nabrali u svetu da putuju slike. Pomalo desa ne voli da putuje, meni je i Beograd. Da, htjela sam da pitam, obično slikari idu u zemlje gdje se otvara njihova izložba. Pa idu, ali ja sam imala... Pa išla se ponegde? Pa nije? Išla sam ponegde. Išla sam 3 puta na Kipar, išla sam u Londonu, išla sam u Lisabonu, u Portugaliju. Evo, u Portugaliju sam išla 98. na svetsku izložbu Expo i tu sam bila na našem paviljonu i tu sam slikala. U stvari nisam mogla da slikam, radila sam neku, dovršila sliku, nego sam akvarelisala grafike. I to je preko, to je bilo neko već vreme koje je malo bilo teže. To smo išli isto preko galerije Babka. Ja sam tu bila zastupnik kao naive Srbije, jer su išli i drugi slikari, nije samo Kovačica. On je uvijek uzima slikare, tako i u Japanu kad je pravio.
i tamo sam radila i ja sam slike potpisivala uvek latinicu, su rekli tvoje slike putuju u svetom, treba da znaju da pročitaju. Pored mene je stao jedan čovjek i rekao, posle sam čula da je njihov akademik, je rekao Srbija, a Vuk, a ja nisam znala, ja sam mislila da ja ne slikam divlje životinje, ja šta je. Stvarno mi je bilo, kad me preveli, ja kažem, a on je rekao zašto ne pišem pismo Vuka Karadžića i tako sam se postidela, ali eto, to su mi rekli i moje slike se potpisuju latinicom. Ostala sam do dalje. Ovo je moja izložba u Limasolu na Kipru. E sad, ovdje ćemo da stanemo. Mislila sam da to kasnije, ali možda je trenutak. Dakle, pored sve te ljubavi, talenta, želje da zabeležite neke običaje, neke važne stvari, da ih ostavite pokoljenjima u nasljeđe, da one vide svet, pa da tako i svet preko vas vidi nas. Za vas je dobro poznato da ste veliki humanista. Bezbroj slika ste poklonili kad god su vas i pozvali ili kad ste sami procenili da će nekome to pomoći. Ovo što smo sada videli, ako kolegi budu mogle, ne insistiram da vrate, dakle to je, ma kažite vi šta je to. To su Japanci donirali nešto Sevkerinu. Da, Japanci su donirali Sevkerinu. Sevkerin je imao fiskulturnu salu. Ja kao Sevkerinka i đak te škole nije niko trebao ni da me pita. Samo sam čula, uzela sliku. To je treći dan Božića, Sveti Sevan, kad se čisti. Uh-huh. A Sevkerinci izađu na ulicu i nose slamu i tu se... I to sam poklonila ambasador, prvi ambasador koji je bio u Sevkerinu ili neko tako, tako da sam poklonila sliku. Ja sam uvek poklanjala, zadnji put sam poklonila za Kraljevo i za pokretni mamograf, što kažu da se jako ta dobra slika prodala i tako. Za spomenak, znate, tu ste bili... A kažete sliku za bika. Slika za bika. Slika za bika, pa da, to vi znate, pa sad ste se setjeli, dobro pamtite, ja sam skoro zaboravila. Ti 90. teške godine u spomenak deca nisu imali juneće supe i oni su rekli, onda su, ne rekli, nego pita, kaže, samo pileće, da, i onda smo svi slikari, ne samo ja, davali, mislim, akademski naši, svi su bili i Kovačica je bila angažovana i ja sam nekako tu izvala i pomogla da dođu slikari na Ive, a ovdje su već i... Sa starog Tamiša je došao direktor i gledao i kaže šta bi on, nemaju para. Ja kažem slika za bika i to onda bio tako da su deca dobila. Nije to baš bila ni moja slika, ni jedna, ali stari Tamiš je dobio slike neke koje imaju vredne, a deca su dobila meso. Eto, vi ste se setili toga. E sad, pošto ste vi o spomenku zaista brinuli godinama i volili tu kuću kao što vole mnogi, možda je prilika da zajedno danas čestitamo njihove jubileje. Danas je bilo tamo lepo slavlje, pa im želimo da budu i dalje uspješni. Ali srećom, kako je istakla direktorka, brine grad o spomenku, brine republika, brine pokrajina. Dobro, da su bolje vremena. Da, pa im sad možete, ako vam dođe nadahnuće, naslikati nešto samo da im bude lepši hor. Da, eto, za nje. Ja mislim da imaju oni nešto i da čuvaju Neke slike su ostale moje. Ja bih vas molila da kažete, vi i suprug, dakle, vi ste počeli da slikate, a onda ste želeli da sve to, kako ste mi rekli, ima nekog smisla. Da. Počeli ste da prikupljate i beležite običaje i svaka vaša slika je vezana za neki običaj. Pa evo, koliko budemo stigli da ispričamo večeras, bilo bi mi drago i to mi se nekako čini interesantno. I to je ta druga strana što mi ne znamo. Da. Vi nama ponudite sliku, njeno ime, sad ko zna, ko ne zna. Slikari iz Uzdina i Kovačice slikali su nošnju. Ja kao mlada... slikali su kroz njihovu nošnju, njihove običaje, ali najviše je kod njih se vidi nošnja. Mene nošnja baš, uradila sam nešto, ali više me interesovalo 60. godina običaje, jer sam to slušala od bake. Sad su duhovi, kad sam bila devojka, kad sam se udala u venčanicu smo išli, sve su oblačile i tako kako, i onda su to te priče. Onda je moj
suprug želeo da, da mi pomogne. Ja sam se mlada udala sa 20 godina i iste godine sam u januaru, u decembru sam rodila Vojkana koji je isto slika. A gde ste upoznali supruga? U Sevkirin, Sevkirinac i u Sevkirin. E, to su, to je bogojavljanje, praćenje kuma, ali radila sam čitav ciklus uskršnjih, božićnih običaja. Uskršnje idu od beli poklada. Beli poklada su kad žene odlaze u crkvu, odlaze sa sveštenikom, mislim, sa sveštenikom odigrao jedno kolo oko crkve i to se zove Babi Oro. Babi Oro. Babi Oro, da, baš Babi Oro. Da bi posle otišli u kafanu, isprala zube i zove se Babe Peru zube. Popile po čašu vina. Popodne, žene su sa sveštenikom išle u kafanu. Da, da. Ne mogu da veru. Popodne su odlazili kod žena gde je malo i taj muškarac iz te kuće dobio slobodno popodne. I zove se Revena, a tu su u Vojvodinu zvali Remeti, jer se remetio taj dan. I onda su žene depilirale se, brijale se taj dan da budu lepe, pušile, kartale se, popile koju čašicu i čak su pričali da je kad neka je popila da nije mogla kući, zaslužila je neko da je vodi, nego ona kola što se čistilo đubre stajsko, stavili su babu i ženu pa su joj do kuće. Eto, to je bilo neka šala. To je dakle sve bilo u zamin supruga, to je taj dan kad one mogu kako hoće. Da, da, to su bele poklade. Pa i to je, dosta su etnolozi radili na tim snimanjem i to danas vidimo. To je meni neki godina bilo da se... Onda veliki petak, pa smo mi u Sevkirini i snimili film Uskrs u Sevkirinu. To znamo već kako se obeležava, šaraju jaja, klepale oko crkve mjesto zvona i onda se devojke umivale koje imaju pege i kaže lupajte klepale, moje pege nestale. To smo sve skupljali te običaje da bi na... Veliku subatu litije išle kroz selo i palila se tuluzina da se osveti put, a u samu ponoć je došla u crkvu, kao što ulazimo i u našu crkvu sada, i pod plaštanicom ulazili i vaskrsenje Hrista se. Tako da je posle Uskrsa, kako su išli đurđevdanske litije, to se učenito u staru crkvu nosi, odlazili su bolesni, tu su noćili, pa duhovske ove spasovdanske litije koje se nosilo kod krsta. Duhovske litije su nosile u žito i onda se prvi otkos uradio da bi bila dobra žetva i da počne da se... Tako da sam ja to sve sakupljala. To su pričale, žene su pričale starije da su venčanice na duhove oblačile i možete misliti kroz polje, kroz njive su išle. Pa kaže, za venčanje sam imala cipele, a nisam nosila cipele celu godinu. Onda nosila ruke, išla bosa, venčanica, iako se nagojila ili morala malo da rasposti, da pusti i da venčanice bele su išle, ali nisu slajer na glavu imale. Tako da... To su spasodanske litije. Onda, na primjer, Sevkirini puno ima zavetina. Zavetina je zavetni dan. Ako se nešto loše desilo, u Sevkirini je bio veliki pomor stoke. I vi ste rado videli taj film. To je gospodin Ljuba Relić. Imam puno ljudi, ali mislim neću uspeti sve da i spomenem ko mi je pomogao i ko je on je kroz moje slike uradio etnološko-dokumentarni film. Tako da... Ja sam pričala priču, slikala i uradili smo litije odlaze do Tamiša, tu se osvećuje vodica, krave se nateraju u Tamiš da bi voda odnela to zlo i bolest. I Sevkirin, to je bilo pomor stoke kad se Sevkirin gotovo naselio, ali... Onda je Tamiš, korito se izlilo pa se povuklo. Preko, u ritu su bila stoka, to je bila prljava voda, pili je nešto je bilo. Tako da kažu u Sevkirinu sva da nije bilo mlijeka za dete, da je pomrlo. E kako su počele litije, a Sevkirinci to zovu mandalina mjesto Marija Magdalena, neko tepanje. Tako eto da smo mi puno, tako i božićni običaj i da sam ja sa mužem imala sam jedno tri one sveske vežbanke.
Nikola Vlajić je to i pisao, on zna, ali meni su uzimali ko je studirao nešto da pročita. Ovo nosilo se u Beograd, ja da sam znala je bi poklonila Etnografskom muzeju ili našem muzeju, neko je odneo, nisu vratili i to je nestalo bez nekog. Mislim, tražila sam uvek da mi vrate, međutim, možda su mislili da to nije vredno. Ja sam imala, dakle, zadovoljstvo da otpratim sve te običaje za vreme jedne godine, mogu sad da se setim koje, za zavetinu, za mandolinu. I vi ste nas upoznali sa velikim brojem ljudi. Pratila je to televizijska ekipa. Da, 1993. smo mi to snimili. Da, i mi smo sa gospodinom Ljubom tada isto i napravili razgovor i tako. Ali meni se dopao jedan od običaja koji ne znam sad da li još uvek važi, ali je nama tada prezentovan i verovatno za potrebe tog filma, a to je pardoniranje. Idete, molim vas, kažite šta je to pardoniranje? Pa to pardoniranje, to već znamo iz knjiga Zorana Petrovića, mislim. To je kad momak priđe devojci, pardon, prije da se upoznamo, onda se on predstavi šta on ima, ona kaže na grudima toliko duka, tako što vidite, nas dve sestre ili šta ja znam, ima singericu ili koliko lanaca zemlje i to je bilo već taj interes da šta ko ima i koga može da pardonira. Aha. Da, već je znalo, sa strane su majke gledali. Dobro, već u moje vrijeme, ja, mislim, nije bilo pardoniranje, ja sam se već zabaljala sa mojim mužem, tako par mjeseci pre svadbe. Tako da je to isto iz priče. Došlo se vremena doba. Ali od broja pardoniranja devojka je imala veći rejting. Da, da, da. I onda su se momci utrkivali da, ko će. Da, koje? Pa da, kojoj da ide, ali znalo se kojoj koji sme da priđe. Ako je ona imućena, ne može neko da baš tako da, da je pardonira kad nema šta da kaže. Siroma ništa da, tu ne može. Da, uvijek je. Da kaže sa svima. Koliko da, konja vrani, koliko... Da, sad gledaju konje preko konja. E, sada su to neki džipovi, nešto drugo. ispričali ste mi o ciklusu ili o slici o sramoćena devojka. Mislim da bi bilo zanimljivo našim gledalcima da to čuju. Ajde da prokomentarišemo ovu fotografiju, pa ćete mi onda... Ovo je moj bratčik, Janko Brašić, koji je čuo da Desa slika i došao je među prve. On je slikar iz Oparića, koji je naš rodonačelnik, jeli, 35. godine je već počeo da slika i pomogao je svima. Uvijek je ovako išao u nošnji, on je obišao, ja mislim, on je volio da putuje, nije kao ja. On je baš tih godina, 60. i 70. kad je naiva naša cvetala, pogotovo 70. da je on došao i tu je tog novinara i fotografa bila čerka i oko žrebeta smo, eto, moj brat i to je neka moja slika iz... Ja mislim da u toj haljini ima još jedna, rekao se mi da je to sa neke naslovne strane. Bilo je novine Duga, pa je bila novinarka iz Duge, pa je ona, pa je bilo na naslovnu stranu, evo, i skoro je... neke novine bile crnogorske, Revija D i tako, ovo je bilo da naslovnu stranu. Da, ja po frizuri bi se uvijek moću da se poznam da je Desa. Da se vratimo... ovo je, mogu da kažem, ova slika je dobro, ako je i prošla. Za 8. mjera tu smo imali i službu, to je pokojni Stojan Tromić, profesor, organizovao. Tu je Ksenija, Nada Onjin, Ana Gerum, sad, ove mlađe, ne znam, Borka Krstić i eno ja u uglu sam, vidi se. Tako, to je sa neke izložbe 67. mislim da je godine. Da ne zaboravimo da, o sramoćenu devojku, molim devojku. Pa to sam slikala, slikala sam do dole, pa sam slikala izlivanje vode za dušu kad nosi 40 dana. I između onda mi je bilo zgodno jer sam čula u Sevkirin da su neku devojku tako da je ona bila osramoćena. Ja sam pitala šta je to osramoćena. Taman je ostavila momka, a on ju se osvetio. Pa šta ju se osvetio? Ta vezu je za dud uveče zvao i vezu dok svinje nisu terali, ona vezana bila. To je bilo sramoćeno, našli je ujutru vezanu štranjku. Eto, to je bilo. Devojka nije smela momka da ostavi. On je nju mogao i mogao i da se, kad se razvedu i sve, ali devojka momka kad je javno znala da ide, to je bilo velika sramota. Znači, kad se obeća, to je kraj? Da, kad se obeća, to je kraj. Kakvo vreme? Da, vreme, da.
Nezgodno. Pomenuli ste Dugu, imali ste veliki broj susreta s novinarima i u svetu i kod nas. Pretpostavljam da vam je drago zbog toga što su novinari takođe prepoznali vaš kvalitet i pratili vas. Pa da, od samog početka su, ja mislim da u Dugu su prvo, ne, prvo je pisao Dušan Balan, Pančevac, slike, blizanci, pesme, slike i pesme, tako. Vrlo je lep članak napisao, pa je onda posle još pisano u Pančevac, onda je pisala Duga, pa je pisana Ilustrovana politika, tako da da je dosta. Na televiziju sam bila 64. godine, u Sevkirinu su bile dva televizora, u školu i u Domu kulture. Ne, u Vatrogasnom domu. I ja sam to sebe videla prvi put na televiziju. Čitala sam neku pesmu o cigljani, kako se pravi ciglja. I onda sam tu pesmu napisala i na poleđini slike sam pisala pesme. I onda bila sam najmlađa te godine u Jagodini. Onda je bilo dan oslobođenja grada, kako je to bilo, socijalistička slava. I ja sam tad bila na televiziju prvi put i onda je to za Sevkirin Desa Potjena bila. Da, mi imamo Špit Namen Petrova, aha, aha. Da, Amorareva i muž mi je Sevkirinac. Tako da je Desa Potjena bila na televiziji. Ja se nadam da je vama večeras prijatno. Rekli ste mi da niste nikada bili živo, obično ste snimani. Pa jesam, ali ja ne volim. Da. Ali kraće. Pa ja nadam se da nema problema. Ne, nema problema. Lako priča pričam. Ima. Da. Pričamo. A sad ćemo vidjeti fotografije, neke koje ste izdvojili i koje su vam važne. Molila bih da, naravno, bezbroj ih je, ali ove tek nekoliko, pa ćete malo prokomentarisati. Ovo je, kad sam radila u vrtiću, 14 godina sam radila u vrtiću i evo sad ovdje ima neke dece, Tanja Dabić, ona, jao, tetka Deso, ti si moja mama i tako. I sad me uvijek izljubi i sve, onda Miroslav Stas, do mene je gore. On je studirao režiju, nešto ne mogu prezimena da se setim. Pa Vlada Šojić, on, kad sam u Njujorku imala samostalnu izložbu, on je negde čuo kako u klubu, on je ne znam kuda on išao, pa je preko majka njegova rekla, kada su Vlada, eto to su deca koje, sad su Jelena koja radi u rafineriji, koji sad mi već mogu biti sponzori i pomoći tetka Desi. Ja voljela sam taj period. Malo me steglo. Morala sam da radim finansijski. Muž mi se jako razboleo, 20 godina je bio bolestan. A i nekad sam mislila, bila sam tvrdoglava da od slika ne može da se živi. Može ako radite i puno radite. I onda nisam htjela da prodajem slike. Ali kad postanete svetski poznata Desa, Petra Morar. Evo, ovo je fotografija koja je vama dragi. Tu se vidi vaš sin. Da, vidi Vojkan. Tu smo imali u Novom Sadu. Izložba mu je samostalno bila i promocija. Onda je Raša Popov otvorio, galerista Babka, Pavel iz Kovačice i Vojkan moj, eto to smo na Iduškom Bencu. Ovo je meni jedna jako draga slika. Moj muž je meni pravio ramovi. Zvali su ga Ramađije. Ovo je suprug. To da, moj suprug. Da. A prvi put kad je u Sevkirin tako bila jedna velika fešta, slikar je trećeg doba, kako je to braće Stamenković, oni su upisali slikarstvo. I oni su došli u Sevkirin da posete, to smo napravili u Domu kulture moju izložbu i njemu su doneli poklon. Nekad je on dobio neki poklon, a on sve misli šta je. On je dobio čekiće eksere Ramađija. I ja ako se obrada, on bi bio velika podrška, velika, 20 godina ga nemam. Ali jako sam, mislim, puno mi je pomogao i on je nešto slikao i voleo, ali on radio da bi pustio meni. Ja sam ću moliti režiju da se zaustavimo, pošto smo vidjeli sina Vojkana, prosto ne možemo da razgovaramo. Da ne kažemo. Dakle, Vojkan je takođe veoma uspešan i njegovo slikarstvo se u nekoliko od vašeg razlikuje, pa bih to sad, bilo je i ovih dana na našoj televiziji dosta gostove više, ali eto, voljela bih da vi kažete iz vašeg ugla kako na to vidite i kako žive dva slikara. Pa Vojkan je
počeo sa svojih 20 godina ono, baš da slika. Do tad je, pored mame, normalno da je zabrljao mi toliki slika kad je bio mali, četkicu i dok se okrenim. Jer sam mi uvek rekla, Vojkane, kad mama uradi to i operem četkicu, onda je on uzeo i nešto docrtao. Morala sam, ja nisam imala toliko uslova ko sad platna i svega, pa sam terpentinom i prala to. I da sam znala da će da bude ovako poznat, ja bi ostavila ovo zajedno sliku. I tako da je on i kroz školu i nešto, ali sa svojih 20 godina, 86. je baš nekako aktivno počeo da slika. I 90. je već imao u Njujorku, žirirana je bilo nešto što je on i neka zajednička izložba. I on je tu poslao slike i dobro je prošao. Na vas dvoje kod šale osvajate svet. Da, Vojkan imao nekoliko izložba u Berlinu, u Londonu i sada ne pričat će on o sebi, da ne njegove izložbe ne nabrajam. Neka, ne smete da čujemo i od mame. Vojkan je bolji uspeh i mislim da je, roditelji su sretni kad ih deca prevaziđu i kad, mislim, to je i ponos. Vojkan slika sa svim drugi pravac. Da je, malo je teže mu bio početak, da je počeo da slika na ivu, možda bi bilo komercijala bolja i prodavalo se i sve i lakše došlo. On radi filigransko slikanje, slika anđele, neki svet svoj čudan, gradove. To je jako sitno. Njegova je minijatura 7 sa 6, 7 sa 5 cm. Znate koliko je? Boga mi sam ja kroz lupu gledala. Pod lupom, da, pod lupom se može gledati. Radi veće formate. On je dobio daleko mlađi nego ja što sam dobila, pa sam ponosna Grand Prix isto na bijenalima, ali je na trijenale što je iz Vojvodine, iz Kovačice, Martin Jonaš i Halupova samo. Vojkan je dva puta već učestvuje na te svetske trijenale u Bratislavu. Tako da sam ja ponosna na njega i roditelji volu kad im deca napretuju. E sad on živi u Jabuci, on je tražio neki mir. Vjerovatno da te minijature traže. Pa ne da traže minijature. Ja mislim da je bilo sreće i finansijske mogućnosti da mi nekako živimo sa decom, jer ne mogu deca da se odvoje od roditelja. Ne da oni ne bi, nego finansijski. Vojkan je kupio kuću u Jabuci, lepo tamo je našo i sredina. A hvali se u novinama da mu taj mir u Jabuci odgovara. Da, da mu odgovara. Tamo će biti keramička velika radionica, pošto i on radi i on vaja svoje anđele, ja vajam. Jedino što nismo slikali skulpture, to smo se ogrešili. Tako da on žive, on me posećuje, on je tamo, ja mi smo zajedno. Samo, i jako sam ponosna i sretna što on je sasvim u jednom drugom pravcu. U pravcu koji je jako dobro uspeo i mislim da će imati veliki uspeh. Imao je to i u Panču prošle godine, izložbu u galeriju prošle, pretprošle u galeriju Dvorište. Tako da Pančevci već neki kolekcionari imaju njegove slike. E pa morala bi, baš je lepo da vas imamo. Da. Evo sad da zamolimo režiju da nastavimo fotografije. Rekla sam u nekom trenutku da ste imali prilike da vidite, da se sretnete, upoznate, družite, pa isprijateljite se velikim brojem ljudi. Međutim, ne možemo mi to sve u ovoj jednoj emisiji, ali evo, ovo je jedna od vama dražih. Da, ovo je izložba u Vršcu. Vladika Hrizostom je posjetio izložbu. Ja sam se ne znam kako tu baš nasmela. On je rekao da ga to podsjeća na detinjstvo, da je Vojvođanin, mislim iz Rume, odakle reče, da je kao bosonog išao. I prosto sam se nasmela što meni to baš nije ovako pored Vladike i da je on bio na otvaranju izložbe i jako mi je bilo. Pa meni je baš drago što ste tu nasmela. Što se nasmela. Ovo je Svetlana Stejić, Darko Macura, jedini milicioner koji svira i peva, ne znam, 20 i nešto instrumenta svira i akademik pokojni je isto. Dragoslav Antonijević, on je pisao tekst, to je jedna izložba. Tako, ovo je meni draga slika, tu je. Ovo je u spomenku, to znamo. Da, to je u spomenku, to se vidi i mama velika, što sam je ja zvala, Radmila i gospodin Vasata Pušković, on nije više među živima. I njega sam 68. godine upoznala i puno mi je pomogao. Bio novinar, pa onda na televiziju radio, pa posle bio dugogodišnji ministar, pomoćnik ministra, što oni duže ostaju, rado vi ste tu. I Svetlana
Mladenov koja meni napravila par izložba i sad čekam Pančevo kad će da mi muzej kad će imati. Podnela sam zahtev. Ne čekam tako dugo. Čekam koliko direktor ima mandata. 4 godine? Ne, ali i prethodni 8 godina. Uh-huh. Ovde je izložba u Kovačicu, to je poznata Halupova, Zuzana, Martin Jonaš. Martin im je isto ovako. On je posle još malo poživeo, ali iz kreveta se digao što se vidi da je bolestan. I Jarmila Ćendić koja je jako lepe tekstove pisala i za mene i za Vojkana. Evo, ovo je 90. godine u Sevkerinu, to je kad su ti slikari trećeg doba, tu mi je tetka. Moj tata nije voleo ni što slikam, to je njemu bilo sramota. Devojka koja je slika kad sam počela, bruke i sve mašte. To nešto nije u redu. Da. I kad je video dva autobusa da dolaze gospođe iz Beograda koje slikaju tek u nekim poznim godinama, on je seo, pošto on na pijace volao da prodaje, on je mislio se to sve prodaje. Ja ću tu dati i seo i sliku tako da mi je. Ja ću tu dati prodaje. Da i ode u priznanje. Pa kaže, deso, znaš, ovo dobro što radiš, da radi dete i dalje. A ja sam već toliko radi i dalje blagoslov. Dobila sam blagoslovaca. Ovo je promocija knjige i jedna mala izložba u Rimsku Beogradu u biblioteku, u Rimsku dvoranu. Tako smo stavili slike, skulpture i tu je Mića Gavrilović. On je meni sve knjige. Ja sam njemu nešto slike dala i tako je to štampano. Rada Vasiljević. I ovo je iz gradske biblioteke. Meni je sve pisao Mile Medić, to je on na promociji bio i naša iz biblioteke i ovo je čitala kako se... Dobro, nije bitno. Dramska umetnica. Ovo je poplava. Slika je bila u Njujorku za vreme zasedanja Ujedinjenih nacija. To sam htela da kažem. Evo, ta je slika bila poplava. Ta je 2007. kad je ona bila poplava. Ja sam to uradila tako da je ta slika bila. Bilo je još nešto je vraćeno, tako je A kako ste stigli do Ujedinjenih nacija? Kakav je to put? To je Kovačica, Galerija Babka, Ujedinjene uh-huh. nacije. Tamo je izložba i čak je otvorio Ban Ki-moon i sve. Ali je samo galerista išao, slikari. Uh-huh. To je dosta. Treba da se obezbedu sredstva, sponzori nema, ministarstvo država nema pare. Vreme tako. Ovo je meni jedna draga slika. To je stara crkva u Čenti. Ja sa bakom, samo sve bake idu na večernje u crkvu i jedna devojčica obično sebe slikam u crvenu haljinu. I to je u pozadini Čenta imala vetrenjaču, čenčanske ćuprije i vidi se malo baranta. I to je staro groblje. To je nekad bilo selo staro. Te vodice pored crkve, ovo neke guske lete, to je meni omiljeni neki pejzaž iz zima, što u naivi ne ide čisti pejzaž, nego uvek mi stavljamo ljude, a guske volim da slikam. Ovo je Marija Magdalena o kojoj sam pričala, to je u antologiju, to je i tekst, Milica Maširević, prva moja direktorka, koju sam ja uradila i kazala sam da 43 ikone celivajući i druge crkve imaju. Ja sam samo do 93. slikala ikone i onda sam rekla, pričala sam sa našim protom Milovanom Glogoncu da ja ne bi više toliko ljudi slikaju. Bilo je potrebno 60. i 70. godina neko da slika. Posle nije, već su ljudi 90. godina bi su slikali počeli. Ali onda je bilo vreme kad nisu smeli. Tako pa došlo je kako da vam kažem, kad više nije bilo zabranjeno ići u crkvu naproti. Znam, ali meni niko malo, nije Dobro, nisam bila u radnom odnosu, nisam bila zavisna, nisam bila članika, neke partije te koja je bila, ali nisam ni mi ni branili. Slike su bile jedino što su rekli babin praznik, a ne taj i taj praznik nije... Uh-huh. Ja sam, Bogu hvala da se to sve vratilo. A spomenula bi oca Glogovca. 1991. mi je napravio veliku izložbu u sali crkvenoj opštini sa pravoslavnim običajima. To sam bila i posvetila pokojnim mužu, zašto smo mi to i radili, sakupljali. I
kad nisam dobila, pisala sam jedini zahtjev u životu što sam napisala, pisala sam muzeju, direktoru i podnijela sve kataloge što treba. Ja do danas nisam dobila odgovor. To znači 2004. godine, 40 godina staža. I nisam dobila, u Jagodini su pravili i onda sam računala da će ovdje da mi naprave. I onda je Prota rekao, Milovan, pa Deso, možeš ti ponovo kod nas. On je još imao, još u to vrijeme je bio starešina. Ja sam se ogrešila o moje slike što tad nisam napravila. Jel, u Panču sad bi trebala neka. E sad samo još 2 godine da čekam i valjda će retrospektiva za 50 godina rad. Biti pa. Pa sad žao mi je što mora toliko da se čeka. Ali da, da pa 2 godine nije, taman ću više još da uradim. Da, mislim pretpostavljam da će i ova emisija možda nekog postaći. Pa možda. Da tu. Rekli ste da vam je pomogao Tapušković Svetlana. Da, da. Je li to ta vrsta pomoći kada se potrudi? Kada... E pa dovoljno je da se potrudi oko izložbe. Naprimjer, ja nisam osoba koja ne volim da, baš ni puno da putujem, nisam ni da idem nešto da molim. Ja ako nešto pitam, ali nikad nisam pitala, samo sam ovog puta podnijela zahtjev 2004. za muzej, ali nisam oni mene uvijek zovu, znate. Uvijek se zovu slikari, znaju i onda pozovu. Sirogojno vidjeli su žene, kako sam ja vajala ženu koja plete, i onda su me zvali, tamo sam imala jako lepu izložbu. Dobila sam jedan onaj džemper, znate što nosim, dobila sam, njima sam poklonila tu skulpturu, ja sam dobila, oni su mi opleli džemper. Za mene specijalno, ne znam ko je nosio na neku modnu reviju, tako, Desin džemper. I, tako da Novi Sad, Zrenjanin, Dani piva, pa sam imala, pa Kikinda, Dani bundeva, pa onda ajde da se nešto napiši, i Luda, jo, bundeva i tikva, sve iz tog semena niklo i tako, te moje pesmice, mislim što je, pesme nisu to neke. Tako da me pozovu Vršac, njihova etnolog, što je radila u to vrijeme, ona me pozvala, videla je, pročitala negdje, ako piše u novine, jer budete na televiziji, onda već da nekog zainteresuje. Tako, eto, da... Ja se nadam da ni ova emisija neće ostati bez odjeka. Pa dobro, za 2 godine se nadam da ćemo... Da će biti ta izložba. Da. Ja nisam na početku rekla, vi ste, nešto ne volim brojeve, ali naravno vaš rad to zaslužuje. Vi ste do sada imali... Pa imala sam 53 samostalne i oko 300, baš ne mogu manje ili više, ali 53 samostalne, što u zemlji, što u svetu. Ali, kažem, nisam puno putovala. To ali iz te vaše skromnosti, kažete, uvek sam više voljela da izlažem na zajedničkim, pa ne, ja, na samostalnim. Ja u početku nisam. To, da. Ja u početku nisam voljela, jer je to meni bilo, valjda gledajući te ikone, te crkve, to. Meni je to bila samostalna izložba, ja tu neku veliku odgovornost imam, kao pred oltarom, ja sama prema sebi, znate. I ja, nisam htjela. Poslije je to krenulo i dok moj sin ne voli baš te zajedničke, više voli samostalno. Ali on zna jezik, mladi sad drugačije, zna jezik, može da putuje, kompjuter i sve su neka druga vremena. E sad ono što ja zasigurno znam, to je da vi Kičicu ostavljati skoro nećete. Da, da, ne. Dok me ruka drži. Ma držat će vas, nema razloga. Na našu radost, na radost svih onih kod kojih će se vaše slike naći, rekli ste mi, prodaja nije tako loša. Pa dobro, može da se živi skromno. Da. Simpatično mi je to što kažete. Ja vas pitam kako formirate cenu. Prosto... Pa čovjek, istina je, kako kažem. Teško se odvaja, ali vi kažete... Pa kažem, ljudi iz zdravstva, iz prosvete, iz kulture, oni naplatim onima drugima koji imaju, koji ambasade, znate, kupuju za poklone, za državne, neke tako. To je onda neka druga cena. Ali ovo ide sasvim drugačije. Često i poklonim kad vidim da... Nikad ne znam ko će kome da treba, ali sad već manje, jako već slabije radim i manje poklanjam. Nekad sam bila baš široke ruke da poklonim. Je li vam žao neke slike koja je otišla? Ne, nije mi je žao slike. Jednom mi je radila televizija Raj iz Italije. Raj se zove televizija, da? Da. Oni su radili emisiju i direktor je video i došao, kupio sliku.
I radila sam, imala sam jednu veliku vršalicu sliku i on je kupio. Ja sam rekla jednu cenu, što sam mislila po toj ceni neće da kupi. On je ravno izvadio jednu novčanicu u jednom delu i platio. I onda sam onako malo bila tužna. Međutim, sretna sam da ljudi to imaju. A slikam, još nisam uradila neku sliku što pitaju. Još nisam uradila, još mi umaštije neke slike koje ima velika platna, još koje, mislim, još nisam naslikala onu pravu sliku, ja mislim. Ajde tu nek za 50 godina. To ćemo da sačekamo. Da sačekamo. Ali ste rekli jednu izuzetno lepu stvar, to je kada znam da sliku kupuje neko ko ceni to što radim i što će mu biti draga, onda i ja cenu tek pa toliko. Pa dobro, to toliko da onaj malo truda i materijala, da. Vreme za naše večerašnje druženje proteklo. Proteklo. Evo, u 30 sekundi kažite što god hoćete. Pa ništa, poručila bi svima da veruju u sebe, puno da rade, da se raduju malim stvarima, a velike će da dođu same na pravo vreme, u pravo vreme. Eto, tako misli, tako priča i tako je draga Desa Petrov Moraš. Draga Deso, hvala vam lepo. Hvala i vama. Laka vam noć. Laka i svima. Vama poštovani gledalci, eto šta znači nekad radijski čovjek. Dakle, poštovani gledalci, laka vam noć i hvala na pažnji.